Gospoda. Oprostite, jel slobodno? Rekao jel slobodno? Rekao nije. Okej. Što ne uzem mušteriju? Pa vidi, papka, neću da mi on skida sve, pusti majke. Ja, papak. Ja ne mogu u tvoj taksi. Poserujem ti se u ta usta žvaljava. Da Bog da nemo za lijeka, kad budeš bolovo od raka, tu jebem te u stavu da te jebem. Šta je? Šta je? Stipom, šatro sam tolerantan. Tolerantno se ti usro, majmune jedan. Ja glupana. Šta